Dobrodošli u novu epizodu trikova i eksperimenata. U današnjem klipu ćemo koristiti samo čačkalice, a vi ćete vidjeti neke zanimljive ideje. Za početak ćemo isprobati jedan eksperiment sa viljuškama. Tačnije vidjet ćete kako da ih izbalansirate pomoću dve čačkalice. Kad ste ovako namestili čačkalicu, treba će vam malo strpljenja da nađete balans. Sad pravimo morsku zvezdu od 4 prelomljene čačkalice. U sredinu sipajte malo vode i posmatrajte reakciju. Ako se mučite da pronađete početak selotejp trake, iskoristite čačkalicu. Isto to možete iskoristiti i za knjigu. Evo ga još jedan eksperiment gdje ćemo na elektrisanim balonom pokušati da pomerimo čačkalicu unutar tegle. Možete napraviti improvizovanu viljušku od čačkalica i hemijske. Ako ste slučajno napravili rupu u stolu, možete je zamaskirati čačkalicom i šmirglom. To je bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se dopao, ostavite like i naravno subscribe. Pogledajte i prethodni videoklip.